Pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan i ostali mi kao što vidite, danas ćemo gledati najčudnije poruke od roditelja. Da li vam se ikada desilo da ste dobili poruku od roditelja koja vam je promenila život, o kojoj ste razmišljali ceo dan, ceo mjesec, celu godinu? Poruka koja je promenila vaš na... Okej, nije ni meni. Ali sada ćemo vidjeti ostale ljude kojima se to, nažalost, desilo. Ha, shit. Prva poruka od tate kaže ovako: ljubavi, gde si? Znak pitanja, vjerojatno ovo šalje svojoj ćerci. Okej, krećem da te tražim. Okej, tate ovdje zabrano, tko zna gde moja ćerka otišla, niko ne zna, pa čak ne zna ni on. Čim je traži, očigledno. Poruka koja stiže danas malo kasnije: pozvao sam sve bolnice u gradu, nisi ni u jednoj, zovem policiju sad, šta se dešava, gde je ova devojka otišla? Okej, ovo već postaje malo čudno. Ko zna šta se desilo sa njom, vjerojatno je tata zabrinuo zato što, kao što vidite, nema pojma šta se dešava. Možda neko kidnapovao, možda je otišla od kuće, možda je... Ne znam ja, sad ćemo da vidimo. Poruka opet malo kasnije danas: tvoja mama plače, javi se, molim te, sa tri znaka uzika. Svi veliki slojim... Tata, prala sam kosu, da li me zezaš? Smiri se. Daj. Ono kad toliko brinu o vama, da ako im se ne vidite u roku od 15 minuta zovu policiju, zovu bolnice, zovu sve u gradu da vide gde ste. Malo je loše kada roditelji baš previše brinu o vama. Ha, ljubavi, izvini, sad će doći policija do tvojeg sada, šta? I tri helikoptera su iznad grada jer sam prijavio hitni slučaj. O-M-G. Ovo je jedna od najbrutalnijih konverzacija do sad, znači, sad mislite kao samo ste otišli da se istuširate i vaš otac pomisli da vas je neko kidnapovao ili da ste pobjegli od kuće ili šta već. Ako vam je ovo ovdje prelepo dugme pored mog imena još uvek crvene boje, lepo ga ovako kliknite kako bi postao sive boje i kako bi svi postali da je Rock Fama. Ljudi, trenutno smo 10. na Balkanu po cifri subscribera, ljudi, ja ne mogu da verujem. Ima jedan video gde sam letos rekao kako je nemoguće da uđemo u top 10, kako je to nešto ogromno i kao vjerojatno nikada nećemo uspjeti da uđemo u top 10. I evo sada snimam video, posle par mjeseci, gde kažem upravo smo ušli u top 10, tačnije 10. smo na Balkanu. A, ovo je nerealno, ovo je jednostavno nerealno. Želeo bih svima vama da se zahvalim koji ste subscribeovani, hvala vam stvarno puno, a mi prelazimo na drugu poruku. Jesi li ikada stao i zapitao se koliko bi ti drugačiji bio život da smo te nazvali makonosije? Šta? Da li ste ikada dobili ovakvu poruku? Verovatno niste, ili je Mukao napisao: jesi dobra ćale, šta radiš? Makonosije, znači prvi put u životu čujem ovo ime. Ne znam tačno šta će, ali misli povim kao kakav bi ti život bio da bi se te tako nazvali. Vratno bi ga svi zezali, nešto, nemam pojma. Ali je čudno, idemo dalje. Ako se nađeš u Apple Store-u zajedno sa lopovima, da li si ti onda... da li si ti onda aj svedok? Tata, dve tačke. Ne, ovo su one najgore šale ikad. Neki to kažu bad jokes, kao bad i dead. Onda te kao loša i tata i kao šala. Recite mi u komentarima da li ste vi ikada bili aj svedok, verovatno niste jer kod nas i nema Apple Store. Ali u slučaju da ste bili negdje u Apple Store-u i da ste vidjeli lopova, vi ste onda aj svedok, zato što kao aj sved. Idemo dalje, ne želim da se zadržavam. Gordana, dođi sutra obavezno kod nas, zovem cijelu familiju sada, Milan mi je javio da će sutra zaprositi našu ćerku, OMG. Ovdje se dešava vrlo, vrlo bitna stvar, kao što vidite, mama od ove njene ćerke je, kao što vidite, poslala nekom iz familije poruku da obavezno dođe kod njih jer će da je Milan oženi, tačnije da će da je zaprosi, ne da je oženi. Vratno je samo išla i copy-pastovala, menjala ime i slala ovo cijeloj svojoj porodici, ali, ja ne mogu da verujem, mama, da li si stvarno to uradila? Ne znam da li da plačem od sreće ili od tuge što si uništila jedno od najboljih iznenađenja u mom životu. Mama je uništila cijelo iznenađenje jer, kao što vidite, nije skontala kome je poslala, u stvari poslala ćerci. A ćerka to nije smjela da zna. Mama, uništila si najbitnije iznenađenje ikad. Ako se devojka, samo zamislite sebe u toj situaciji da vam mama bukvalno spojila sve onako, a ovo je toliko bitan moment. I naravno treba da bude iznenađenje da vi ne pomislite ništa što će da vas dovede do toga. Ali kao što vidite, mama je slučajno poslala poruku svojoj ćerci. Previše mi je žao ovoga, sad kad malo bolje razmislim. Okej, imamo poruku od tate, kaže: ostao ti je telefon kući, dođi po njega. Ja se iskreno nadam da je tato želeo da napravi šalu, znači nemoguće da ovoliko nije razmišljao. Kako on može da pročita poruku ako si mu poslao poruku na telefonu koji je ostao kući, a ja sam napolju, blejim sam pri prijateljima, ali nisam poslao poruku da sam ga zaboravio kući, kako to ima smisla, reci mi odmah. Nema, tako je. Kao što vidite, nemam odgovora. Logično.
Dobro jutro, dušo moja, kako si? Ja sam super, moram danas da idem kod majstora za auto, već nedelju dana mi odlaže popravku, pa čim mi popravi menjač, dolazim po tebe i druče kod babi. Sad kad doćem, ima glavu da ti otkinem, nemoj da te čujem! Da imaš posla opet. Dobro, tata. Ići ću da ručam kod babe samo lagano, oh my god. Ali ste skontali situaciju? Tate je upravo sada poslao prelepu poruku ćerci, onako skroz sve lepo. Ako je lepo govori dušo moje, onda skroz cool poruka i onda BAM! Donosi poruka full caps, onako skroz besanik, samo što ne raspije nekom glavu. Jer mu majstor odlaže popravku već nedelju dana. Te kaže, izvini dušo, pogrešan broj, hteo sam ovo da počnem majstoru. Ej, možeš je kao da je ova devojka ceo dan vrištala zbog ove poruke. Kako i ne bi. Tako da vidimo ovdje na delu vrlo agresivnog lika. Konta da mi si pobesti kada bi vam majstor odlagao onom nedelju dana da vam popravi auto. Ko može nedelju dana bez auta? Slika, okej. Pijeni oktopus hoće da se tuče. Ali ste vi ikada dobili ovakvu poruku ćaleta? Niko nije vjerovat. Ali kao što vidite, tata je poslao ili sinu ili ćerci, ne znamo sad u ovoj situaciji. Ali vidite da je poslao sliku ovo kao... Kako se ovo kaže, vešalica? Naravno, okačite vaš peškir ili nešto dodeće, ali tata je htjela da pravi cool šalu i rekao da je to oktopus koji hoće da se tuče, kao nate kako drži ruke i kao hoće da si... Koliko je glupo, toliko je i smješno. Bukvalno mi dođe da izvrištim, ali ne mogu zašto je previše glupo. Ali je ipak smješno, what the fuck? Ovo je najčudnija fora do sad, i smješna je, i tužna je, i glupa je, i sve. Sve, sve u jedno, bukvalno. Kako ide trening? Ma katastrofa, dođe mi da zakoljem sve ovde, ništa ne znaju likovi. Dobro, ali samo pazi da ne isvakaš odeću od krvi, what the fuck? Tata, ali ti si policajac, to jednostavno nije po zakonu, nisam stvarno mislio da hoće da ih ubijem. To je bila samo šala, kao kada te kažeš nekom, ubit ću te, u stvari nećete ga ubiti. Nemoj ti mi da pričaš o zakonima, ja ću da živim kako hoću svoj život. Okej, ovdje imamo nekog lika koji je na treningu i kom se vjerojatno ne sviđa trening očigledno. I tata ga pita kako je na treningu, kao da li ima neki problema, ovo ono. I sin dobio nazad poruku odobrenje da slobodno može da zakolje tamo sve na treningu. Tata mu je policajac, ono, boli ga ovo, može da radi što šalim se, ne može. Kao očekujete da tata kaže ne, ne, samo se šalio, lik dođe, ne, nemoj ti meni da pričaš kako ću da živim svoj život, ubiću koga hoće, ono, to, okej, ovo je previše čudno. Ovo je previše čudno. Jel si spreman, sine? Pa ono, nervozan sam, dve tačke. Vidi ovako, srećno ti bilo, samo bez nervoze, svako misli da si retard, šta? Ali pokaži suprotno, okej, ovaj ćale je žešći mimster. Zavisno ono kad dođe tata i kaže vam da ste retard, ali im pokažete suprotno. Isto vreme vas podržava, ali vas kao i roastuje, ali fora, ne želim vam ništa loše, nego samo se zezo sa vama. I ova dva winky face smiley-a, bukvalo da te onako dokreće, kao roastovan si od ćaleta, šta hoćeš više? Okej, ovo je bilo cool, moram da priznam, znači ovo je stvarno bilo cool. Hashtag aplauz za ovog lika dole u komentarima, svi ljudi. I ostavite like na ovom klipu ako šuvijek niste, ne znam šta čekati. Ej, ljubav, jesi pokupila smarače iz škole? Pogrešan broj, tata. Koje smarače, šta misli? Izvini, stvarno, ova poruka je namenjena mami. Mogu da objasnim. Čekaj, šta? Jesmo smarači, ja i moj brat. Neee. Ne možeš tako da oslovljavaš svoju decu. Oh my god. I kaže, samo sam se šalio. Volim vas. I dva srca. Oh my god. Ali ako odam da se šalio lik ili ime, to možda neki inside joke, nemam pojma, ali bilo mi previše čudno da stvarno tata on misli o svojim deci, vtf. Ali siguran sam da je ovo šala, zato što ono, bukvalno je šala, ne može biti stvarno. Jel se le... Vtf, zašto piše sve zajedno. Kaže, super, a, jel se lepo provodiš? Super je, ali ti uopšte ne znaš da šalješ poruke, vtf. Naravno da znam što. Zašto piše sve zajedno, lik, šta je ovo? Nikad mi se nije desilo da mi roditelji pišu ako poruke sve kao u jednoj reči. Moraš da klikneš space kako bi stavio razmak i smiley koji umire od smeha. Dobro, gde je taj space? Omg. Vidimo da ovdje imamo ćaleta koji je žešći podžadnik u kucanju poruka. Znači, bukvalno sad prvi put u životu uzeo telefon da iskuca poruku, kao. Dole ono dugačko tugme i tri smajlija koje vrište od smeha. Dakle, eto, sada smo čak vidjeli ćaleta koji ne zna šta je space i ne zna da razdvaja reči u rečenici dok piše poruku. Ne mogu da verujem da si počeo da kucaš poruke, jako mi je smješno. Okej, ovdje imamo opet nekog ćaleta koji u životu nije kucao poruke i sad je odlučio da uzme da kuca poruke, a ne da zove zašto vratno ga mrzili. Jednostavno ne može da se čuje sa likom, pa kontakt je ono morao je konačno u životu da iskoristi opciju pisanja poruka na telefonu. Kaže, počinje da mi se sviđa i 35.000 tačaka. E vidi, ali samo malo molim te smanji tačke u porukama, ha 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 ha.
Hvala za savjet, pokušat ću. I sad ima samo jedna tačka, a vjerojatno bi lik uzeo i izbavao bi ovako 35.000 tačkica. Ovo mi je tako poznato. Ovo mi je tako poznato, kada uzmete i okačite vašu sliku na fejsu i onda vam stariji ljudi iz porodice pišu kao komentar i stave zilijardu tačaka posle rečenice. Onako bukala pišu lepsi i 10 tačaka. Što oni misle da te tačke znače, ono nikad mi nije bilo jasno. Ali toliko puta sam vidio ovo. Nije sada prvi put. Pišite u komentarima ako ste i vi bar jednom u životu dobili poruku sa 30.000 tačaka od nekog starijeg. Ljudi, to je bilo ovog klipa, ja sam Živeli, ako jeste, obavezno ostavite like za još ovakvih videa. Mislim u sljedećem pišite u komentarima šta želite dalje da reagujemo, na kakve poruke. Pozdravite deo Rockfama i vidimo se. Ćao!